Srdačni veliki pozdrav, evo danas jedna ekstra kratka partija u samo nekoliko poteza. Inače partija koja je počela pešakom F4, što vam ne bih preporučio da igrate. U pitanju je Birdovo otvaranje, crni, pritom žrtvuje pešaka E5, veli prihvata da bi nakon ove žrtve prihvatio i omogućio crnome razvoj lovca na polju D6. I sada, ne bi li sprečio mogući dolazak dame na h4, što bi bilo jako nezgodno po beloga, beli igra pešakom g3. Zato crni igra damom, ali na polje g5. Sledi razvoj skakača, napad na damu i evo nas u kritičnom momentu igre. Sledi jedan neverovatni potez crnoga. Šta je crni odigrao u ovoj poziciji? Šta biste možda vi igrali i iskoristili priliku za napad? U našoj parti crni je jednostavno žrtvovao damu. Dama uzima tog pešaka, dajući šah forsira beloga da igra. Pešak uzima i sledi mat lovcem g3. Kraj partije. 6 poteza. I nema dalje. To je sve za danas. Hvala i izvinite na brzini i na kratkoći ove partije.